Nikola Hadžinikolić, frontman grupe 357, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro ti želim, dobrodošao. Dobro jutro. Evo, predstavljamo tvoj album i album tvoje grupe i predstavit ćemo i spot. Ti si imao želju, a nam je drago zbog toga da premijerno u našem jutarnjem programu pogledamo spot za pesmu Baklja. Da mi je kod vas uvijek zadovoljstvo doći. E pa i nama. Evo, možemo već ovako za dobro jutro malo da čujemo dobre muzike i da vidimo spot kako izgleda. Kolegi iz režije, uvek spremne. Evo, čovek iz Beograda, iz Zemuna, ali sve kadrove koje vidimo u spotu su iz Gornjeg Milanovca, iz Čačka. To je nova predstavnica. To je nova predstavnica Srbije i poreklo. Kao vreme kneza Miloša. Jeste. Mamini koreni vuku, da, i ta ljubav prema tim krajevima. Pa, upravo selo gde je Miloš pokrenuo ustanak Crnuća, to je to. To je svoje selo? Ne znam što, da. Aha. Kako je vam bilo na snimanju spota u Gornjem Milanovcu, u Čačku? Fenomenalno. Mislim, znaš kako, pošto i rodbina je... Tamo su televizijski ljudi. Nisu otvoreni. Nisu otvoreni. Ovako su komarci. Televizijski su ljudi tamo. Da. Ne, ne, znaš, ono što je fenomenalno u tim krajevima je što ti ne možeš da provoliš šta ti ko misli kad uđeš u prostoriju. Aha, šta kaže? U Beogradu kad uđeš tako, recimo, kafanu, ovako pogledaš i ono vidiš otprilike. Sme, oni ne znaju o čemu se radi, da se ona iskreno smeje ili ko zna šta pa. Vi znate se, evo, glavom iskreno smeje. Ja verujem, ja te branim svuda, ali ljudi su ne poveli. Treba da me branite, Mariću, čekajte, ovo su novi momenti. Sad je došlo do toga da me branite. Ne, ne, oni ne mogu da veruju da se ti iskreno smeje. A da su uvek raspoložena, može i to. Može i to. Dakle, tako je bilo na snimanju spota, a i sastav benda nije više, nisu samo Beograđani, to si promenio. Evo vidimo ovu divnu devojku Danijelu Veselinović, ona iz Arilja, ona svira trubu, jako je talentovana, već je poznata i van Srbije. Jeste sad, ona je već Japan, Rusija, Norveška, Norvežani je mnogo vole. Dobro, imamo tu Bajna Bašta, Tara, ne znam, Zanimljivo. Gornji Milanovac. Ne mogu sad baš, ali sa svih strana. Ono što kažem za spot, to je što su mi svi izašli u susret, onako bratski, drugarski, i Čačani, i Milanovčani. I to je bila ekipa od 200 ljudi, ovaj spot, ovako kad vidite tu. Ne, rekao da je to podsjeća na Otpisane, tako da su ljudi svuda... Inače, osjećaj otpisani, pa im se do... Pogotovo Nikola, znaš kako, uglavnom ljudi kaže, hvala Bogu da se nešto dešava, evo, pomoći, brati, samo da ne slušam ono ili da ne gledam ovo i tako da... Ovo nije kao ono. Nije. Nije, ovo nije. Kako ste se razumeli, jel ovo nije kao ono? Nije, ovo je ovo. Ali Nikola, ti si ti, sve ove godine, znamo se, evo, 20-ta godina, već je ovako mladi i dalje, i... Ti zaista si hrabar u svemu ovome, nisi poklekan. Ili lud. Pa dobro, ima jednog i drugog. Hrabar je lud, braća rođena. Ali to nekako ide jedno sa drugim.
I ti, tvoji tekstovi su uvek tekstovi gde se zamisliš. Dobro, da, konkretno ovde je poruka mladima da se ne predaju to što ćemo mi da popadamo sad ovako. To što smo mi otpisani ne mora da znači da su oni otpisani. Da sam uvodnim taktovima, ovo posle budi hrabar i nastavi dalje. Tako da bi morali ove, eto, samo da ih motivišemo, jer ovo kapiram da im fali samo motivacije. Da, inače će i oni biti otpisani kao što smo mi otpisani. Tako je, mi smo izmislili sebi neki cilj, pa smo izdržali. Ne, mi smo otpisani, ali to ne izgleda uopšte. Ali to ne izgleda tako. Hajde da nam predstaviš album. Videli smo jedan spot za pesmu Baklja. Da, bio sam tu za Rasti obradu. Ovo i to sam rekao isto, jako popularno sad. Već je krenulo to, nema mesec dana kako je to već počelo da planulo je na društvenim mrežama, na YouTube-u. To su ljudi doživjeli negdje. Gde stanu pevači kod nas i grupe? Gde stanu? Gde stanuju, uglavnom na internetu. I ne primaju po kućama, nego uglavnom im drže na internetu. Znaš kako, ja znam dosta pevača. Čekajte, na toj memori oni... Da li ste pitali gde stanuju pevači? Gde stanuju pevači? Na internetu. Ovo pitanje te niko nije pitao, nikada. Pa nije, da. Gde stanuju pevači? Pa na internetu, ja mislim da ih ne puštaju po kućama, po gradu. Nek budu tamo na internetu, tamo, u memori, negde izgubljeni. I oni pregledi tu. Pa da, neki pregledaju tamo. Da. Bolje neki pregledaju preko interneta nego kod doktora. Da, ko čika doktora, jeste? Pa da. I ovdje ima ta pesma o bolu koja je meni omiljena. To je jedan od tekstova u posljednje vreme jačih koje sam čula, pa evo svako ko želi može da... Dragoslav Bokan je napisao baš cenzuru, recenziju za cenzuru. Cenzura mi u glavi. Čekaj, je Dragoslav Bokan cenzurisao neke od ove? Ne, on je recenzija napisao u stvari mišljenje, nikad ništa niko bolje nije napisao kao to što je on. Ne postoji niko koji... Može tako da te okiti kao Bokan. Ne postoje. Ja mislim da... Tako, biranim rečima da te trebalo uzvati. Zvaćemo ga, zvaćemo ga bio. Gospodine Mariću, imamo nekog na vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam prvo gospođicu Irinu. Hvala. Gospodina Marića, naravno, pošto sam ja rođena u Gornjem Milanovcu. Pa svi smo izgleda rođeni u Gornjem Milanovcu. I Marić, ja i vi. Ranije, ko nije rođen u Hercegovini, ko nije rođen u Crnoj Gori, nije mogao na televiziji da se pojavi. Nismo vas čuli, samo recite još jednom. Molim? Samo još jednom ponovite ovo posljednje što ste rekli. Pola moje rodbine je u Gornjem Milanovcu. Pozdravljam vašeg gosta. Prvi put ste me uključili. Ponosim se na gospodina Marića i na vas, gospođice Irina. Više na Irinu nego na... Evo, meni srce lupa, sad što sam se uključila. Gospodin Marić je bio u gimnaziji sa mojom sestrom Đuković Ksenijom. Pozdravljamo Kseniju. Moj ujak je bio Đuković Dragoljub, poznat čovjek u Gornjem Milanovcu. Rođena sam u jednom selu, Kriva Reka se zove. Znamo. Želim puno da vas pozdravim. Hvala. Ponosim se na moju Šumadiju, na Gornji Milanovac, na Takovo, na Ljutovnicu, na sva sela, na Grabovicu, tamo imam rođenu tetku, Davidovicu, tamo imam rođenu tetku. Hvala, hvala. Očigledno da smo se oslobodili, više nismo pod strahovadom ni Crnogoraca, ni Hercegovaca. I sad slavimo Šumadiju. Ovu Srbiju gazi u koja je stigao. I evo malo dižemo glas i ponekad nas puštaju preko televizije, tako? Jeste, ali divno, evo ja se ne sjećam, stvarno sam u posljednje vreme na televiziji čula da neko slavi srpsko selo ovako na ovaj način. Meni je drago da smo mi deo toga u okviru našeg jutarnjeg programa. Eto, lepo. A gospodine Mariću, pomenite ovaj naš konkurs koji smo pomenuli od jutros. Nikola, slušaj ovo, pažljivo. Pažljivo slušaj. Evo, imate divne supruge, ljubavnice, ljubavnike, muževe, niko ih ne hvali i vi ih šaljite njihove fotografije, klipove, smešne, moja žena, moj šampion. I moj muškarac, moj heroj. I slobodno se pokažite. Prva nagrada. Pa biće. To će biti basnoslovne nagrade, a samo da vidimo da pokrene ta akcija. Ranije je to bila samo u listu duga, sad je to treba oživeli smo tu jednu akciju i da slobodno se pohvalite s onim. Nemojte da ih krijete, supruge,
Ljubavi. Nemojte kao onaj futbaler što je davao izjavu da pozdravim svoju ženu i svoju devojku, ups, šta sam rekao. Znači, odlučite se koga ćete da predložite i da pohvalite. Ne, dozvoljeno je shvati i fotografije, i klipove, i ljubavnica, i supruga. Sad prelaziš na novi nivo, ovo je već, ovo nije bilo nikada. Bilo je davno dugi, a ovo je sad na televiziji. Nikola, možeš slobodno ti da kreneš, email adresa je tu, predloži svoju suprugu. Evo, recimo, bilo je nekoliko ovdje futbalera i svaki od njih je... Čekaj, ljubavnicu ili suprugu, zašto? Svako da se odluči, komu je srcu draži. Ne, futbaleri su ovdje često dolazili i uvek svaki je nije propustio da pozdravi i suprugu i devojku. Da, dobro. Vanići, ovo ste izmislili. To su moderne veze. Recimo sada te moderne žene, one se uopšte muževima ne mešaju, ako su futbaleri. Uopšte u privatni život ništa, nema problema tu. Mi smo moderni ljudi i nastavit ćemo. I veruje više njegovim očima nego sebi. Pa da, kako nekako. Šalili smo se, dragi futbaleri, šalili smo se, dođite nam ponovno u goste. Evo, moj omiljeni režiser Miloš Forman je ispričao jednu scenu, on... Taman se odomaćio u Hollywood, uzeo milione i vodi jednog prijatelja, producenta, da mu pokaže kuću, ženu, sve. Kaže, evo viš, ovo je moja vila, kaže, evo vidiš ova žena koja se ljubi na terasi s nekim. On kaže, ovaj s kojim se ona ljubi, to sam ja. Da. Moramo moderni biti. Hajde, bit ćemo moderni. Dragi gledalci, ali tu je email adresa, šaljite videoklipove i fotografije. Pa ćemo već za nekoliko dana kad se sve to skupi. Nek se ljubi ko s kim hoće, prema tome to je sve dozvoljeno. Inspirisani ste od jutros, Mariću. Evo, izvolite. O, drago mi je. Nikola, mnogo ti hvala na gostovanju. Hvala što ste me primili. Poslaću i klipove i sve. Pošalje klipove. Pošalje, ti se već uključi. Nikola ima 3 čerke i 2 bivše i jednu sadašnju ženu. Može i bivše. Ma čudo, sad već vez nema veze. I bivše žene i buduće, sve može. Da svi su dobrodošli. Hvala. Evo, album 357, ko voli, neki izvoli.